mislim da su se samo preobukli i da, kažemo, ovaj, ništa veselo ne čeka srpski narod u Crnoj Gori, ali opet nekako mi smo tamo dovoljno jaki da se suprotstavimo svemu onome što bi se na neki način nama nametnulo ili ovaj pokušalo silom da se odradi prema Srbiji. A ove godine ćemo da imamo i popis, nakon toga ćemo, ovaj, ja se zaista nadam, da budemo ovaj i konstitutivni narod zaista, ovaj, što znači da dobijemo i sva ta prava koja su do sada Srbima zaista oduzeta i tako dalje, dakle i pravo na srpski jezik i na ćirilicu i još mnogo toga što proističe iz svega toga.